Počinje drugi internacionalni modni festival u Tivtu, veliki i svi oni koji vole modu, koji prosto uživaju u modi, modnim kreacijama, moći će zaista da uživaju u velikim imenima. 18., 19. i 20. jula očekuje nas pravi modni spektakl. Tim povodom našeg gošća u ime organizatora i neko ko je zaslužan zašto ovo se sve organizuje ponovo u Tivtu, Vesna Mandić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Evo dakle, očekuje nas tri dana predivne modne priče. 18. jula, pa evo da krenemo sa najavom i programa, najavom i imena. Ko će sve to biti u Tivtu i čije ćemo sve to kreacije moći da vidimo? Da, evo, modni festival je u Tivtu, odnosno Porto Montenegro, kako i sam naziv govori, u pitanju je drugi internacionalni modni festival Porto Montenegro 2019. ili ga International Fashion Festival, kako smo skratili IFF. Ove godine smo nedelju dana ranije u odnosu na prošlu godinu i ovo je termin koji će ostati. 18. 19. 20. juli, zaista ovaj festival, mogu da kažem sa punom odgovornošću, da će biti spektakularan u svakom pogledu. Evo, malo pre smo pričali i rekla sam vam da smo sebe malo precenili. Tek smo sad u ovoj završnici organizacije shvatili da je festival mnogo veliki. U pitanju je, koliko god da su zvanično 4 revije i jedna izložba, to su ipak 6 kreatora, 6 timova. Imamo nekoliko jako poznatih blogera. Ja sam rekla, imamo blogere koji imaju ukupno negde oko 8 miliona pratilaca. Mislim, tako da je to samo jedan pokazatelj. Vidim zgranu, to ste me pogledali. To je samo jedan pokazatelj koliko će biti ne samo promovisan festival, ne samo Porto Montenegro, ne samo Tivat, već i cela Crna Gora. 18. je prateći program, neformalno otvaranje festivala koje će neformalno otvoriti gradonačelnik Tivta, gospodin Siniša Kusovac, izložba poznatog kreatora visoke mode iz Italije, Silvija Đardina. U stvari, to je više jedna instalacija nego izložba koja se zove Vertigo, koja je bila premijerno izvedena prošle godine u Rimu, u organizaciji grada Rima u okviru Alta Rome, odnosno nedelje visoke mode u Rimu. Silvija Đardina je kreator za koga možemo reći da je umetnik i kreator visoke mode i koji u stvari u toj izložbi stvorio, u toj kolekciji visoke mode koju on u stvari predstavlja u okviru te izložbe, je on u stvari promovisao taj neki svoj senzibilitet, a to je da je Silvija Đardina art and fashion, odnosno umetnik i modni kreator. Verovatno se mnogi od vas sećaju krajem 90-ih najpopularnije i najpoznatije modne kuće visoke mode koje su zvali Dolce & Gabbana visoke mode, Grimaldi & Giardina. Oni su bili inače 2000. godine kao glavna zvezda na kosovskoj smotri mode. Upravo je to bio Silvio Giardina i Antonio Grimaldi. Oni su se 2010. godine razišli. Antonio je negde nastavio da stvara tu vrstu visoke modne i taj profil modne kuće koji su njih dvojice imali zajedno, a Silvio se više okrenuo futurizmu, artu, svoje kolekcije predstavlja u okviru nedelje visoke mode u Rimu, tako da eto, svečano otvaranje u Pomorskom muzeju u Porto Montenegru, ulaz je otvoren u četvrtak 18. u 20.30 i radovat ćemo se dolasku svih ljubitelja kako mode, tako i umetnosti. Zvanični program u Sinhru, kako smo ga nazvali pravom industrijskom hramu, 19. i 20. Naše ogromna čast i zadovoljstvo da će svečano otvaranje festivala biti sa modnom revijom jednog od najpoznatijih kreatora moderne visoke mode svetske, Rami Kadi, koji je sada stvarno prava velika svetska zvezda. Svi se sećaju društvenih mreža koje su gorele nakon crvenog tepiha dodele Oscara 2019. godine kada se Kendall Jenner pojavila u onoj čuvenoj crno-beloj haljini, Isabel Fontanu u onoj čuvenoj crvenoj haljini, Jennifer Lopez, već ne znam u kakvoj haljini, to su sve njegove
ove njegove klijentkinje. Evo sada na poslednjem Kanskom festivalu ja mislim da je sigurno preko 20 poznatih glumica i žena na crvenom tepihu bilo u modelima Rami Kadi. On je njegovu reviju za jesen-zimu 2019-2020. Godine prikazao sada uz ogromne ovacije u Parizu u okviru nedelje visoke mode u Parizu pre desetak dana i kompletna ta kolekcija, znači samo dve nedelje nakon nedelje visoke mode u Parizu, ima čast da otvori drugi internacionalni modni festival u Porto Montenegru. Druga revija 19. te večer je nešto što je jako interesantno i nešto što daje jedan dodatni kredibilitet ovom festivalu. Svi ljudi koji prate modu su sigurno čuli za najpoznatije svetsko takmičenje Who is on Next, koje se održava u Italiji i u Francuskoj. Ovde u pitanju Italije organizatori su Alta Roma i italijanski Vogue, gde su u žiriju neki dvadesetak najeminentnijih ljudi iz italijanske modne industrije, na čelu sa Simonetom Gianfelici, koja je nekada bila svetski supermodel te generacije, Cindy Crawford, Naomi Campbell i tako dalje. Mi smo dobili to pravo da Who is on Next predstavimo u okviru našeg festivala. Revija se zove The Best Who is on Next by Simonetta Gianfelici. Simonetta Gianfelici dolazi lično i to će zaista biti vrlo važno za ovaj naš festival i ona je napravila odabir dva kreatora koji su bili među pobednicima prethodnih godina i koji su već nove zvezde italijanske mode i sigurni smo da će za nekih par godina već biti velike prave zvezde. U pitanju je David Griglio koji dolazi sa, po meni, možda jednom od najljepših kolekcija ovogodišnjeg festivala i modna kuća Albino Teodoro, odnosno kreator Albino D'Amato, koji je prvi pobednik Who is on Next 2009. godine. On ima svoju modnu kuću, modni brend koji zaista napreduje izuzetno, ali recimo za njega mogu reći da je glavni konsultant Max Mare i za mušku i za žensku modu, bio je glavni konsultant u Trusardiju, znači jedan kreator mlađe garde koji se zaista stvarno pozicionirao već na samom vrhu italijanske mode. Drugo veče, Luisa Beccaria, jedna od najpoznatijih. Odnosno, to dođe treće, je li tako? Da, odnosno treće veče, drugo veče glavnog programa, 20. isto u 21. čas, Luisa Beccaria, jedna od najpoznatijih italijanskih kreatora. Znači, tu smo dali profil i mlađa generacija visoke mode i malo klasična visoka moda. Luisa Beccaria je žena koja oblači najelegantnije žene sveta, po tome je poznata od, ne znam, Kate Winslet, Angelina Jolie, Sarah Jessica Parker, jeste, to su baš najelegantnije. I ona oblači brojne kraljevske porodice, što ne sme mnogo da se promoviše, ali evo sada na ovom čuvenom kraljevskom venčanju kraljevske porodice Windsor, koje je bilo 18. maja, upravo je Luisa Beccaria obukla mladu. Ona dolazi sa svojom kolekcijom za proleće leto 2020. godine i svojim čuvenim dreamy haljinama i publika će sigurno sam uživati u njenoj kolekciji i shvatiti zašto najelegantnije žene sveta baš nose modele Luisa Beccaria. I gala završnica, velika svetska zvezda, jedan od najpoznatijih kreatora visoke mode na svetu, jedan od najnagrađivanijih, ako ne i najnagrađivaniji kreator visoke mode na svetu, Michael Cinco, koji je 2010. godine u Njujorku bio proglašen za najboljeg mladog kreatora na svetu i tako dalje. Rodom sa Filipina, inače baziran u Dubaju. Trebalo bi nam jedno dva sata da nabrojim ko sve nosi njegove modele, od Lady Gage, Rijane, zaista najpoznatijih dvadesetak, jedno najpoznatijih žena sveta. To je jedna bajkovita prava moda koju on stvara. Gde god je imao revije, da li su to Pariz, New York, Rim, Miami, Moskva, doživljavao je apsolutne ovacije i ja sam jako srećna što ćemo baš sa Michael Cinco zatvoriti ovaj festival. Kao što sam rekla, imat ćemo nekoliko jako poznatih blogera italijanskih, imat ćemo kao goste, recimo direktor Diora nam dolazi kao specijalni gost da bude sa nama. Sa nama dolazi i gospođa Dragana Kunjadić-Kapasa, koja je jako važna žena u italijanskoj modi, koja će od sledeće godine
preuzeti nešto jako važno za ovaj festival. Moramo vas pitati. I tako dalje, i tako dalje. Izvinjavam se, moramo još da vas pitamo. Mediji su ovih dana pisali, i crnogorski mediji i portali su prenijeli da je ćerka američkog predsjednika trenutno upravo u Tivtu, u Porto Montenegru. Da li očekujete da će ona možda posjetiti i ovu reviju? Pa ne znam, moguće, moguće, moguće. Evo, ja sam tek došla juče, tako da još nisam mnogo u toku šta se dešava, ali eto, bit će nam drago u svakom slučaju da je vidimo. A koliko je teško, eto, nabrojali ste imena koja su u svitu modi i tekako poznata i priznata. Kako su oni reagovali na njihov poziv da budu dio ovakve jedne priče? Koliko uopšte su oni znali o Crnoj Gori, o Tivtu? Pa nisu, mislim, kako ko, znate, ali uglavnom nisu baš mnogo znali. Vrlo je teško dovesti kreatora, ja to uvek govorim, nekada su kreatori radili dve kolekcije godišnje, proleće, leto, jesen, zima, a sada rade po deseta kolekcije i pre-collections i kapsul i cruising i ne znam i ovo i mnogi kreatori rade i visoku modu i pret-a-porter, neki rade i mušku modu. Oni jako puno radi, imaju jako malo vremena i to je u stvari najveći problem, mislim, bez ikakve lažne skromnosti. Svi mi koji smo u svemu tome, od fabrike Porto Montenegra do hotela Regent koji nam zaista daje neprocenjivu logistiku kako bi sve to bilo organizovano na najviše visokom nivou, nije ipak dovoljno da pomogne da u donošenju njihove odluke da dođu. I ono što je jako veliki problem i na što smo mi recimo prošle nedelje izgubili gro svog vremena je to što Crna Gora, a isti taj problem imamo i kad radimo u Beogradu, što mi nismo Evropska unija. I procedure vađenja atakrnete, svi ti privremenih izvoza, uvoza i tako dalje, verite mi, to je toliko komplikovano. Ajde što to nas jako puno košta, manje više, ali što to iziskuje njima jako puno vremena koje oni realno nemaju. I to su u stvari neka dva segmenta koje su vrlo, vrlo otežavajuća kad je u pitanju organizacija festivala uopšte u ovom delu Evrope. Ali eto, mi, zahvaljujući zaista odličnim kontaktima koje imamo u svetu i prijateljskim odnosima sa brojnim poznatim ljudima iz sveta mode, kao što sam rekla, meni je jako bitno da će tu biti uglednih i novinara stranih i blogera i što to neće biti samo, kao što sam rekla, promocija festivala, već i crnogorskog turizma i cele. Nije lako, mi ćemo imati ove godine preko 30 stranaca. Znači imamo 6 kreatorskih ekipa, plus specijalni gosti, plus novinari, blogeri. Verite mi, nije ni malo lako organizovati, pre svega finansijski, a drugo i organizacijalno. Ali eto, mislim, ja stvarno svaki put govorim da i tim fabrike i tim Porto Montenegro i tim Regenta zaista odlično funkcionišu i da je to ono što nam svima olakšava inače vrlo komplikovanu organizaciju ovakve vrste festivala. Hoće li biti prilike da se družimo, eto, prethodnih godina jesmo, sa vama i u Kotoru? Da, da. Glavni program 16. i 17. avgusta. Dobro, onda ćemo se naravno kad se približe ti datumi ponovo sresti i popričati o svemu onome što ste pripremili i za grad Kotor. Da, i ja bih samo još rekla jednu stvar da smo organizovali ove godine, znači, druženje sa kreatorima. Znači, žene koje su zainteresovane, ne mogu se ti modeli kupiti, to su sve uzorci revijski i tako dalje, ali sve žene koje žele da se upoznaju sa kreatorom, da vide kako ti modeli izgledaju izbliza, imaće priliku, pošto je Rami Kadi revija 19. uveče, da se druže sa njim u subotu između 10 i 12. A žene koje žele da se druže sa Luizom Bekarijom i Michael Chinkom imaće tu priliku u nedelju 21. večer nakon njihove revije. Eto, čisto to je nešto što je običaj u celom svetu, da se kada neki kreator dolazi prvi put u zemlju, omogući svim ženama kojima se to dopadne na reviji, da se čisto s njima upoznaju, vide kako to izgleda. To je nešto što je običaj u celom svetu, pogotovo na ovoj vrsti festivali, što smo mi sad usvojili, što zahteva dodatnu organizaciju. Ali mislim da je to nešto što je jako lepo. Svakako da jeste. Eto, samo još za kraj da kažemo u koliko sati počinje program. U 20, znači, otvaranje izložbe u četvrtak 18. je u 20.30, a glavni program u Sinhru 19. i 20. jula u 21. čas. Jako puno ljudi zove i pita kako mogu da prisustvuju. Ja sam rekla da
svi mogu da dođu, nikoga nećemo vratiti. Naravno, prvo ćemo pustiti publiku koja ima pozivnice i kad uđe publika koja ima pozivnice, onda ćemo pustiti sve ljubitelje mode i nećemo, sinhro je ogroman, naći će se sigurno dovoljno mesta. Sigurni smo da hoće i sigurni smo da će interesovanje biti ogromno. Hvala vam lijepo, Vesna, i eto, družimo se naravno kad se približi i taj datum organizovanja modne revije u Kotoru. Hvala i vama uvek što nas pratite, što je jako važno za medijsku kampanju svakog događaja. Hvala vam još jednom. Eto, dragi gledalci, čuli ste, od 18. do 20. Tivati Porto Montenegro biće pravi onako centar zbivanja, posebno kada je riječ o modi, tako da možete možda već isplanirati i vaše slobodne dane i kako ćete vi provesti dane koji nam dolaze.